Imaš šest šolja, šta je s tobom? To da radi reciklažu keramike, duže uzela meni šolju, uzela nju još, šta radiš ti? Меня нет. Меня нет, ты Тоню. Это не Тоню. Чуваки, мало се излезе. Сеса как прочесно. Бора, боли те, кто сте на шоле достанеш от остальных. Бора, не бори, Бора, не идешь нигде до юна. Takmičar koji ovog trenutka napušta zadrugu, koji uzima svoje stvari i kreće pod kapije. Sa 11% glasova publike, posle dupliranja, jeste... Anđela. Bor, ostaješ? Pozdravite se s Anđelom. Čekajte, koga više? Vidimo se. Ano. Čekajte. Tu je teritorija. Vidimo se. Bilo mi je drago. Pozovi nekog moga. Evo. Evo. Koga nisam ljubila?